Ova ekipa igra sad prvu ligu, mi igramo super B ligu. Sve su to neki nazivi koji apsolutno nemaju veze. Jeste, ali super ligu, da li igraju vaši igrači ili igraju igrači iz Pirota, to je bitno. I to je problem kod svih većih, da kažem, super ligaša. Mi igramo prvu ligu, Boljevac, žene, i to su uglavnom ova deca. Nismo mi tu najbolji, ali smo najmlađi i učimo, i mnogo je bitno. Gledate napredu, da. Ovo će sve biti. E sad mi, u većim gradovima je lakše da napreduju, jer kad krenu iz korena, odnosno od malih nogu, da treniraju za taj grad, oni tu ostaju. Nama je jedino problem što nemamo neke škole za ove devojčice velike, odnosno Beljevac je malo mesto, 5000 stanovnika, i onda deca kad završe osmi razred, nažalost, zbog školovanja imamo, ali je vrlo slaba, i mislim slaba, malo dece ostane u Boljevcu. To je najveći problem. I žao mi, ali nema veze, ta deca, ja im želim da odu u bolji klubove, veće klubove. Žalosno je za Boljevac što ostaje bez te ekipe, ali ovo je prvi put što se dešava, i to su deca koje treniraju 8 godina i sad završavaju 8. razred, i gde ih poslati zbog škole treba, jer škola je broj 1, ali rukomet isto, volje i želja. Tako da... Jeste li igrali rukomet? Ja sam igrala, ja sam iz Bora inače, ali i tamo sam trenirala, igrala. Nina Vaša je bila nekad moj suigrač. Igrala sam u ovoj hali pre možda 15 godina i eto tako. A inače sam gimnastičar bila. Tako? Da. Malo pre bi rekao ste da ste sa mojom čerkom bili na fakultetu. Jeste. E vidite, i ona i Vesna Krstić u ono vreme, Vasić, niko od rukometaša osim tu jedna, dve, niko više nije u klubu. Maka je predsjednik kluba, ali Maka ne može samo ništa. Šteta što je to tako. Trebaju se ljudi pozabaviti onim ljudima koji su stručni, koji imaju diplome, bez koji struke. Znaju šta rade. Iskreno ovde je vam trener, kažem, vaspitačica, bivša rukometašica. U stvari još igra. Pedagog trebamo biti svi. Znači i treneri, i sudije, i svi rukometni radnici, jer mnogo je teško raditi sa decom. Ja volim da radim sa njima i meni je nečuveno kad trener ili neko iz sa klupe ili iz publike kaže neku ružnu reč. Moja deca, to ni ja ne želim to da čujem, jer mi dođemo ovde, to je kulturno-sportski događaj. Prema tome šta više reći. Hvala vama na svemu. Evo vam ruka, kako se zovete? Maja Vojnić iz Boljevca. Da. Koje su vaše deca? Broj 2, Vojnić Iva, 6. razred, Vojnić Anja broj 5. To je to. Nadam se da će igrati rukomet u većim klubovima i sva ova druga deca. Šta oni ste videli? Oni čine tim. Da vam kažem nešto, zato što su to moje deca. Ja volim da one sve zajedno igraju, malo pre smo igrali isto sa još jednom ekipom, igrale su sve, sve su dale gol. Znači, ekipu ne čini pojedinac, niti moje deca. Nemojte ih optrećujete za golove. Ekipu čine cela ekipa. Da. I gol. Šta ste videli kod nas? Videli ste da nisu deca školovana još uvek? Jeste videli to? Pa, pogledajte kakav je šut. Idu ovako umesto da idu ovako. Reći ću vam nešto. Mladi ste još uvek. Mislim da godinu dana radite, treba verovatno dug vremenski period da prođe. Eto, treba to znati. Je. I treba verovatno, zavisi mnogo od treninga, koliko puta nedeljno, kolika je volja, želja. Koliko puta vi trenirate? Mi 4-5 puta nedeljno plus vikendom utakmice. I sat i po dva traje trening. Evo, nastavite. Leto smo imali prepodne treninge snage, popodne smo imali treninge tehnike i bili smo u avgustu mesecu. Kad su počeli kod vas da rade? Moje dete ima više pola života treninga, odnosno trenira od svoje pete prosjeka, godine. To je ova mala. To je ova dvojka. Dvojka? Pa to je dvojka. Da, ona da. Trenira od 5 godina, sad ima 12. Dobro, znači, ostavite mi, ona je van prosjeka. Ove druge. 4-5 godina su uglavnom zajedno. Eto, zajedno. To je, zajedno, to je jako bitno. Hvala vam i sve najbolje. Takođe, pozdravite mi koleginicu, prijateljicu.